Mnogi komentarišu Gastos i Angelo i pitaju se mnogi da li će išta biti između njih dvoje. Javnost ne prestaje da bruju njima, a komentari po društvenim mrežama naprosto su se i usijali. Pa tako neki kažu bit će nešto između njih, dok ima onih koji su iskomentarisali da apsolutno neće biti ništa između njih. Naravno, javnost je podijeljena, ali Gastos, kažu, je baš počeo biti romantičan prema njoj i udovoljava joj, ugađa joj i zaista je divan prema njoj. A ovoga puta u kući odabranih pao je i poljubac do duše u obraz. Mnogi očekuju poljubac da se desi, naravno i usta, a da li će, to ćemo da propratimo. Isto tako komentari po društvenim mrežama su je šta će biti ukoliko Zvezdan Zveki Slavnić bude ušao u reality program, da li će onda biti zajedno ili ne. Javnost ne prestaje da bruji o Gastuzu i o Anđeli Đuričić. Inače, Anđela, kažu neki, pere se sad sa Gastuzem zbog svega onoga što je se desilo sa Zvezdanom Slavnićem. Da li je to istina? To samo znaju naravno oni, to je se samo zna Anđela. A ovoga puta u kući odabranih desio se i poljubac koji je apsolutno šokirao mnoge. Oni ljudi koji vole Anđelu kažu bravo, oni ljudi koji ne vole našli su mali milion mana. Šta će biti između nje i Gastuza, to ćemo se vidjeti na vremenu da saznamo i svakako da propratimo, ali njihov odnos nikoga nije ostavio ravnodušnim. A naravno, javnost ne prestaje da komentariše njihov odnos. U reality programu mnogi očekuju da se smuvaju Gastos i Anđela i mnogi očekuju da će njihov odnos biti ovaj tek. Da li će, i to ćemo da propratimo.